I ona parola sve za lepotu nema granice izgleda. Stručnjaci univerziteta na Novom Zelandu patentirali su metod za mršavljenje. Taj metod zove se zaključavanje vilice. I studije pokazuju da ako ovu novotariju nosite dve nedelje, možete da izgubite 6 kg. Taj izum je potpuno podelio javnost na Novom Zelandu, ali i uopšte u tom delu sveta. Na zaključavanje vilice kao novi metod skidanja kilograma imaju komentar mnogi stručnjaci. U goste smo pozvali Jovana Cabunca, stomatologa. On je gost Uranka. Dobro jutro i dobrodošli. Kad smo vas juče pozvali, prvo ste se nasmijali, a onda ste pitali, ma ne, moguće, ne, šalite se, to ne postoji, što znači da imamo jednu dobru vest, a to je da kod nas to ljudi ne rade. Dobro jutro. Dobra vest je da ljudi kod nas to još uvek ne rade. Ja jesam bio iznenađen, pa sam posle vašeg poziva krenuo da tražim. U stvari, ovo nije novotarija. Ovo postoji od 70-ih godina. Ma šta pričate? Od 70-ih. Čak je bilo vrlo popularno između 1970. i 1980. gde se u stvari radila intermaksilarna fiksacija. A šta je to znači? To znači da su se gornje i donje vilice isto fiksirale sa žicama, ligirale ili sa gumicama. Bila je malo drugčija od ove, nije postojala mogućnost nikakvih pokreta, ali se koristila i to su pacijenti nosili između 6 meseci i godinu dana. Zbog dijete ili zbog nečeg drugog? To je zbog dijete, znači poznata, to se zove Joe Wiring. I to je bila metoda koja je u stvari proistekla iz nekih drugih medicinskih indikacija. Prosto su posle preloma vilica, posle ortognatne hirurgije, to je bila metoda koja se koristila 6-8 nedelja, gde su pacijenti onda gubili isto ovako neku kilažu, znači gubili su 6-7 kilograma i onda je neko došao na ideju i krenuo to da koristi. Ali čekajte, ovaj uređaj zove se Dental Slim Diet Control. Jeste. Koristi magnete koji su potpuno zacementirani za, koliko smo videli, zadnje zube, je li tako? Usta mogu da se otvaraju do 2 milimetra, kako tamo piše. Tačno. I šta u stvari... To je komfornija varijanta onog što je bilo 80-ih. Aha. Tad niste mogli, mogli ste samo... Bila su fiksirane, a sad možete da otvarate. Suština. Kako priča? Ja sam našao... Kako priča? Lepo priča. Ne znam kako kažu Tbilisi. To mi nikako nije jasno. Ja sam pokušavao. Ali suština cele priče je da... Ja sam našao članak koji je objavljen u British Dental Journalu. I baš sam prošao kroz sve. Faktički se koriste prstenovi koji se koriste u ortodonciji. Znači ono što se inače stavlja u ortodonciji za fiksaciju, čak se koriste i gumice za ortodonciju gde se zubi razmaknu. Da se ne oštećuju zubi? Suštinski ne. Stavljaju se, cementiraju se kao kod ortodonskog aparata. Dobro, sad vi to znate šta je, ja ne znam šta je. To su bravice, one dečije proteze za pomeranje zuba. Znači isti je sistem s tim što su oni tu ubacili neke magnete i zaključavanje, ne samo magnete, nego su ubacili silikonske o-ringove, znači prstenove silikonske koji to sve drže. Generalno, ne mislim da je... Znate šta, kad bismo probali tako vi i ja sad razgovaramo, teško bi to, teško to ide. To je veliki napor. To je, ja se apsolutno ne slažem s tim kao metodom koju bi ja koristio za mršavljenje. Mislim, pogotovo što vi kad pogledate ovde je rađena neka studija na uzorku od 7 žena. Faktički bilo je 28. Naravno, žene su uvek zamorčići i korisnici tih usluga. Bilo je 28, dobro, i muškarci su, ali ovde je prosto po nekim parametrima koje su pokušavali da nađu, znači uzeli su 28 ljudi sa negojaznih nego sa viškom kilograma i od njih je samo 7 prošlo te neke kriterijume koje su bili bitne. Zašto? Zato što vi ne možete zatvoriti usta, oni nemaju mogućnost pranja, uzimaju samo tečnu ishranu. Znači, tu ima gomila stvari koje moraju da se isključe da bi oni mogli funkcionirati. Ali čekajte, ovo je juče u medijima objavljeno kao veoma popularna stvar u tom delu sveta. I sad kaže se ovako, dakle, možete da dišete, možete da pričate, ne možete samo da žvaćete. I da se ljubite. Da, može ovako. Ali šta možete? Možete da unosite samo tečnost. I, dakle, kako, mislim, šta u tim svim istraživanjima... Šta se kaže? Kad unosite samo tečnost, onda...
Ideja, koliko sam ja ukopirao, ovo je, mediji su tu sad malo naduvali, nije popularno, ovo je 25. juna objavljeno, znači 28. je izašlo, objavljeno je u žurnalu, prema tome 7 ljudi je samo testirano do sad sa ovim. Ovo je prednost u odnosu na metodu koja postoji. U odnosu na... U kom smislu? Prednosti zato što opet postoje neki pokreti i možete da otključate. A ti 2 mm, aha. I možete da otključate u slučaju panike, u slučaju nekih smetnji, gušenja i tako dalje. Postoji alat, samo što i oni ovde navode. Mislim, ovo je sve, kako bih vam rekao, ovo je nešto što prosto ne mislim da je baš mnogo pametno imati u ustima i koristiti ga za mršavljenje. Oni unose 1200 kalorija, pošto su bile žene, bilo je 1200 kalorija kroz 4 soka koji se uzimaju u toku dana. Oni mogu da uzimaju... Tehnički vi možete uzimati neko vreme. I ovde je predviđeno da ovo traje limitirano. Njima su čak na 7 dana otvarali, skidali, imali su kontrole 1. 7. i 14. dana, jer je ovo samo 2 nedelje period. I omogućavali su im da operu usta, da ne moraju da koriste sredstva za ispiranje usta samo, jer 7 dana faktički oni ne operu unutrašnju stranu usta, jezik i tako dalje. To je po meni nešto što stvarno treba da imaš ozbiljan problem da ne možeš da staviš sebi tako neki gadget usta i da se maltretiraš. Gadget, da. Ali kaže profesor sa Novog Zelanda da je uređaj efikasan, da je bezbedan za ljude koji se muče sa gojaznošću i što je najvažnije, nije skup. Šta biste vi rekli nekome kada bi došao kod vas i rekao zaključajte mi vilicu, moram da smršam? Ovako, ja sam veliki protivnik zaključavanja vilice. Generalno, postoji gomila problema koji mogu da se jave s tim. Profesor Bronton je radio analizu ljudi koji imaju problem sa unosom hrane i ne mogu da ga kontrolišu. Međutim, naši temporomandibularni zglobovi, naši mišići, sve funkcioniše. Prosto, sve je drugčije kad vi fiksirate vilice. I šta se dešava? Kod pacijenata kod kojih dugo ostaju fiksirane vilice, dolazi do promjena, imaju strašne psihičke probleme, javljaju se i oni su opisani u literaturi, pogotovo u onom periodu 70-ih, 80-ih. Koji su to problemi? Psihički problemi, oni su postaju anksiozni. Znate, prosto ne možeš da otvoriš usta, ne možeš da uradiš ništa, onda postaju kompulsivni, imaju bolove, počinju bolovi ili počinje atrofija mišića žvakača, jer vama sve stoji. E sad, za 2 nedelje neće se desiti bog zna šta. Ali i nije da neće. Ako vi to stalno ponavljate, jer njima je ideja, koliko sam ja pročitao u ovom članku, da vi to koristite 2 nedelje, izgubite 6 kila, pa onda se ugojite, pošto su se oni gojili za 14 dana oko kilogram, 0,700 do kilograma, onda se vi ugojite kao kilo, pa tako terate, pa ponovo vratite, stavite i nekako mi to sve izgleda kao mnogo veliko igranje sa organizmom i sa svim onim što može da se napravi. Sam mehanizam, jer oni kad opišu sve što su radili i da niste zaključali usta, ste unosili tečnost 1200 kalorije, pa evo sad je punije grad onih oglasa da vam donosi hranu za žene 1200 kalorije, za muškarce 1500 i sigurno mršavite. Oni su unosili 1200 kalorije tečne hrane, ali tečne hrane zato što nisu mogli da otvore usta. Lišeni su mnogih stvari, mislim, prosto kad ne možete... Šta im kažete? Budite karakteri pa radite to bez da zaključate... Ja ne kažem ništa jer ja to ne radim, ali prosto ne znam šta bi rekao kad bi mi došao pacijent. Nisam siguran ni da bi se upustio u to, jer postoji nauka koja se zove gnatologija na oko žvakanju. Nama je ceo sklop vilica, zglobova, lica, sve je vezano u stvari za te pokrete. I šta se desi kad... Postaneš Buster Keaton. Šta se desi kad, recimo, ti mišići atrofiraju? Imate problem sa žvakanjem, generalno imate problem sa pomeranjem vilice, to su sve. Drugo, naš temporomandibularni zglob, znači to je jedini zglob koga drže mišići, to je ovaj ovde zglob, znači gde se pomera donja vilica. Svi zglobovi nekako izgledaju kao ulaze u čašicu. Jedino temporomandibularni zglob balansira, znači imate dve tuberancije, između njih imate jedan disk koji kontrolišu mišići. Znači, kad tu dođe do promjena, tu nastaju bolovi, nastaju oni klikovi kad pričate i tako dalje. Mislim, to su sve ozbiljni problemi i mislim da je mnogo lakše na neki drugi način kontrolisati težinu nego zatvarati usta. Ali, da već postoje studije, postoji studija, da je bolja nego prethodna jeste, ali koliko je pametna, to je već drugo pitanje. To je već tema svih tema. Drugo, od 28, 7 je krenulo
da radi studiju, šest je završilo. Navodno, imali su manje smetnje pri govoru, imali su nervozu, niko nije otključavao nasilno bravicu, što dovoljno govori. To je već veliki procenat onih koji otpadaju. Da, ne bih stvarno to mogla ni da zamislim, jer mi delo je stvarno kao da vas uhvati napad panike ako ne možete da otvorite usta. To je, mislim, potreba koju svako ima. Za kraj mi recite, jesmo se zapustili tokom ove korone kada je reč o oralnoj higijeni? Pa i nismo. I nismo? Pa i nismo. Dobre. Isti smo kao što je. I sve je isto. Ista meta, isto ustojanje. Mlađi ljudi mnogo više vode računa o higijeni nego stari. Činjenica da se zadnjih godina malo pomerilo sve, da ljudi više cene zube i da li ih je naterala to što se uglavnom te usluge plaćaju ili zato što vole da budu lepi, to je sad već drugo pitanje, ali... Ali šta god da je, dobro je. Dobro je, da. Hvala vam mnogo na gostovanju i što ste došli da pričamo na ovu temu. Mislim, svašta smo spremni zarad malo lepote da radimo.